Profesore, dobar dan. Dobar dan. Ja koristim priliku, imam utisak da je pauza ili da tek treba da krenete da... Nije pauza, radimo u dve sale i pune su obe sale, znači negdje oko 120-150 ljudi je trenutno na dve sesije koje se paralelno održavaju ovdje u hotelu Ana Lux, u velikoj i maloj sali, kažem negdje 120 možda i više ljudi i sada će upravo pauza da bude za nekih desetak minuta. Taj jutarnji deo sesija je, da kažem, ide na kafe pauzu, pa se za 15 minuta opet nastavljaju sesije i tako do večeras. E sad mi samo kažete ono, ličnu kartu ovog događaja, o čemu se radi i ko se prisustvuje? Dobro. Ovo je 17. srpski simpozijum o hidrogeologiji sa međunarodnim učešćem. Kada kažemo 17, mislimo na to da su ovo simpozijumi koji se održavaju od 1971. godine, koji su započeli u bivšoj Jugoslaviji, gdje su učestvovali naravno sve republike, i to se na svake dvije, zapravo kasnije na svake četiri godine, to već održava 51 godinu, 53 godine. Nakon raspada Jugoslavije, onih svih nemilih događaja, mi smo nekako imali potrebu i želju da nastavimo sa tom tradicijom i nastavili smo je i već godinama se, znači svake četiri godine, održavamo te simpozijume u Srbiji. Stavili smo i taj prefiks sa međunarodnim učešćem zato jer i ostale republike, ostale naše kolege iz okruženja se svake godine dobro odazovu, tako da zapravo mi imamo svaki te četiri godine neki regionalni skup o hidrogeologiji. Kad kažem hidrogeologiji, to je skup koji se bavi podzemnim vodama, koje su jedan od najbitnijih, najznačajnijih resursa uopšte za društvo i za privredu, jer Srbija se snabdeva negdje oko 70-75% ljudi u Srbiji pije vodu, podzemnu vodu. I ne samo ovdje, nego i u regionu i u svijetu. Tako da je jedan od najznačajnijih resursa danas, a pogotovo resursa za budućnost, su podzemne vode, i na simpozijumu se raspravlja o tome kako ih koristiti, kako ih zahvatati i na kraju krajeva nešto najbitnije, kako ih očuvati za budućnost. Podzemne vode naravno nisu samo vode za piće, iako su esencijalne, i to je najbitniji segment. Mi u podzemne vode spadaju sve one vode koje se flaširaju, znači to su vode prve kategorije, izuzetno kvalitetne, termalne, mineralne vode za banjski turizam, geotermalna energija, znači sve to što imamo iz podzemlja, što mi zahvatamo, kao što rekao, i štitimo, spada u te podzemne vode o kojima se sada priča u Pirotu ovih tri dana. E sad, da li je osnovna tema ovaj prostor na kojem ste, ili je priča opšte mesto? Da, nije. Osnovna tema nije Pirot, ovo je opšta tema, znači svi koji dolaze, 10 zemalja je trenutno ovdje učestvuju, iako je naravno fokus na Srbiji, pošto je srpski simpozijum. Svak priča iz svog domena nauke i struke šta je rađeno na određenim lokacijama, određenim mestima, sa određenim problematikama, jer je širok spektar problema i načina kako se boriti sa tim problemima, kako ih rješavati, kao što sam rekao, od vodosnabdevanja pa sve do geotermalne energije, iz raznih krajeva, eto sad već regiona, pa imamo dosta gosti iz Rusije, iz Poljske, iz Bugarske, iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i tako dalje. Pokušat ću da bude praktičan u onom smislu da govorimo o prostoru na kojem jesmo. Da. Vi ste rekli da ste godine prisutni ovdje. Ja sam jedan kričak vaše priče video na televiziji. Pitat ću vas direktno. Ja sam čitao, pratim to, navodno da se Pirot nalazi na vodi. To negdje u istoriji, u istorijskim nekakvim istraživanjima sam pronašao. Jeste. Ovaj kraj je izuzetno bogat vodom, izuzetno je bogat kvalitetnim vodama. Vidite, mi se nalazimo ovdje u Pirotskom neogenom basenu,
koji u sebi sadrži jedan tip voda, ali veći tip voda, pogotovo ovi koji se zahvataju za vodosnabdevanje, dolaze sa Stare Planine, sa Vidliča. I to su vode koje se tamo infiltriraju na izuzetno, da kažem, čistom području, gde nema ni industrije. Nažalost, nema više ni ljudi, sve manje i manje. Nažalost. Što nije baš, to je posebno, što nije baš dobra stvar, ali nema nikakvih zagađivača i zapravo sva ta voda koja se tamo padne i infiltrira, to su najvećim delom te neke karstne izdane, kako ih mi nazivamo, cirkuliše i dolazi do ovih vaših rela, zapravo do Kavaka, Gradišta, Krupca, koji su kaptirani i zapačeni za vodosnabdevanje Pirota. Meni je izuzetno drago da spomenem javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Pirot, gde ja svojim studentima i svima drugima uvek ističem kao jedan pozitivan primer kako se gazduje vodama, kako se te vode koje su izuzetno bitne za vodosnabdevanje zahvataju i štite i kako se zapravo ovde, da kaže, na domaćinski način upravlja tim resursima. Mi istražujemo, eto, već 20 godina sarađujemo sa vodovodom Pirot, sa gradom Pirotom koji je nama uvek nas dočekuje raširnih ruka i pored tih, da kažem, naših inženjerskih stvari što radimo, dosta smo ovdje uključili i nauku, pa se malo pored samog zahvatanja očuvanja bavimo i nekim naučnim istraživanjima. Grad Pirot, odnosno javno komunalno preduzeće, je bilo do sada učesnik zajedno sa nama, Rudarsko-geološkim fakultetom, Departmanom za hidrogeologiju, bilo učesnik više međunarodnih projekata. Evo sada smo, juče smo imali sastanak u projektu mikroplastika u podzemnim vodama za piće, pa smo imali pre 10 godina uticaj klimatskih promjena na vodosnabdevanje i tako dalje i tako dalje. Znači, prepoznao i javno komunalno preduzeće sa načelom, eto već sa Zoranom direktorom Nikolićem, 20 godina kao i sa gradonačelnikom, oni su prepoznali da nije samo bitno raditi inženjerski, nego da žele i da učestvuju u nauci. Skoro mi je, mi smo na Jagutini gore, gde su vaši ljudi, rađena je bušotina za vodu, to je jest, sve. Jeste, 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 tako. Onda ovde od Gnjilana. Sarlak, jeste, to je to. To mi se pratim sve. Jeste, to znači mi sve radimo, Rudarsko-geološki fakultet, pokušavamo da sav taj resurs, iako trenutno Pirot ima stvarno dovoljno vode za vodosnabdevanje, ne znamo šta nam budućnost donosi. Pa tako Sarlak i još neke stvari su dodatna alternativna rešenja koja za ne daj Bože nešto da se menja se usled klimatskih promjena, uvek će biti rezerve i uvek će biti dovoljno vode za piće ovo. Ovo što sam malo pre rekao da Pirot leži na vodi. Tako je. Jeste ušli malo dublje u tu neku analizu. Od kada je to, zašto je to? Pa evo, može, to su najsvežiji podaci, znači Pirot leži, sama je struktura takva i tog neogenog basena i tih zapravo te karstne izdane iz koje su ove velika vrela, Kavak, Krupac i Gradište koji su osnova vodosnabdevanja. Zadnja, zapravo eto, dobili smo rezultate pre par dana što smo pre neku godinu uzimali zajedno sa kolegama iz Mađarske i iz Atomke instituta koji se bavi izotopskim istraživanjima, odnosno proučavanjem starosti podzemnih voda na bazi izotopa C14, tricijuma, helijuma, da ne ulazim u struku, ali sada imamo već dosta pouzdane rezultate da je voda najstarija voda, znači mi imamo tu više komponente, imamo mladu vodu, imamo malu stariju vodu, a najstarija komponenta voda ide i do 4000 godina starosti, znači to je voda koja je pala pre 4000 godina recimo negde na Vidliču i toliko duboko i sporo cirkuliše da joj je trebalo tim najdubljim kanalima negde između 3-4000 godine da dođe do izvorišta. Naravno, tu imamo i komponente vode koje izađu za par dana, za desetak dana. Samo da pozdravim vlasnika. Za desetak dana imamo na Gradištu vode koji
su stare 50-ak godina i tako dalje. Sad tek smo počeli zapravo sa analizom tih rezultata, ali ovo su eto neke, da tako kažem, prvi interesantni podaci koji su premijerno ih je Pirot čuo ovih dana. Pre nego da postavim pitanje, samo ću napraviti uvod, konstataciju da ovog leta, kada je bilo problema skoro svuda po Srbiji, mi smo mirno pili vodu. Jest, tako je. Da li je, naravno da direktor i njegova ekipa izuzetno savršeno, rekao bi, rade svoj posao, planski, predaju budućnost. Svi ti izvori i ovo što sam konstatovao, da li to znači da mi nećemo da brinemo kada je u pitanju i ta podzemna voda i ta pijaća voda? Neće biti, baš ste dobro rekli, odlično se gazduje ovde podzemnim vodama, odlično se gazduje izvorištima, očuvanjem tih resursa. Malo pre sam rekao da Pirot ima sreću da se nalazi na takvom terenu, da čak i u budućnosti bit će opadanja tu nivoa u narednih 20, 30, 50, 100 godina usled klimatskih promjena, manje padavina, ali to za ovakav sistem i za takvu strukturu geološku, hidrogeološku, kakva je vaša ova zapravo iz koje trenutno zahvatate vodu, će uvek moći na neki način kasnije da se reguliše i da bude dovoljno vode za vodosnabdevanje. A davno čekam ovakvog sagovornika, s obzirom da sam ja jedan od ljudi koji smatra da u bestraga gubimo vodu sa Zavojskog jezera, da su te planinske reke pravo bogatstvo naše, da kakve ironije ta voda nama protiče kroz centar grada, ulijemo se u Nišavu i mi samo gledamo kako odlazi. Znate šta, u pravu ste. Možda nije voda u okviru vaše. Da, nije. U okviru je podzemne voze. Ali voda je svakako bogatstvo. Ja sam to... Kažu da će se ratovati zbog toga. Ratuje se već. Ja sam to na svom plenarnom predavanju juče na otvaranju rekao. Voda je najveće bogatstvo koje civilizacija ima. Fokusiramo se naravno na naše podzemne vode i stvar je ono što non stop ponavljam. Mi ako jednom zagadimo naše podzemne vode, one ne mogu tako lako da se, ne mogu gotovo nikako da se prečiste. Znači mi moramo sada njih da čuvamo. Površinske vode i jezera, oni će se nekako prečistiti. Podzemne kada se jednom zagadi, to više to odlazi u nepovrat. I to je zapravo ne naš kao struke, naše da objasnimo to. Ali je na odgovornim organima, na državi, svima, da one kroz institucije i zakone štite podzemne vode. U što mi, naravno, sugerišemo i pomažemo koliko, što se kaže, sa domena naše nauke mi to možemo. Imamo utjecaj. Dobro, ali zar nisu te podzemne vode izvori? Jesu, naravno. Naravno da su izvori. Dakle, jedno sa drugim je, da tako kažem, prirodno povezano. Sve, voda je kompletno povezana. Ceo hidrološki ciklus je povezan. Jer jedan deo površinskih voda ponire gore u Dojkincima i tako baš koji se formiraju na Staroj planini i one opet cirkulišu i dolaze do ovih izvora koji su po obodu Stare planine, uvek navodim, evo, kao što su ova tri ovde, pa Protopopinačko vrelo, pa skroz po obodu Stare planine i po obodu svih masiva na kraju krajeva u Srbiji. Niste čovek koji bi trebalo da razmišlja o komercijali vode, o tome kako je koristimo, ali ću vas pitati s obzirom na to bogatstvo. Da li će doći dan kad će Pirot moći da ima fabriku vode? Mene srce boli što Nišava vodi ovu bistru, sjajnu, zlatnu vodu. Fabrika, u kom smislu, ima fabrika vode, kada mi spominjamo tehnički, onda to mislimo na fabriku koja prečišćava vodu za piće, a imaju fabrike vode koje flaširaju vode. E, to mislim. Površinske vode se ne flaširaju. Znam, da. Flaširaju se samo određene podzemne vode koje ne smiju da prođu ni jedan tretman hemijski. Znači,
podzemne vode se uglavnom hlorišu, zbog se. One koje se flaširaju ne smeju da imaju znači nikakvu bakteriološku zagađenje, ne smeju da se hlorišu i moraju da imaju hemijski sastav koji odgovara svim normama i propisima države. Znači, one nisu baš da ih imamo svuda, ali ih imamo dovoljno i sve više i više. Od pre 40 godina mi smo imali 2-3 vode koje su se flaširale u Srbiji. Sada ih imamo preko 200, ja mislim, i tako dalje. Tako da jeste, to je budućnost isto i ta grana privrede, da kažem, ta lepa grana privrede se razvija. Da ste Piroćanac, svi bi razmišljali? Svi razmišljali, ali mislim da je za Pirot jeste. Možda ćete jednog dana praviti fabriku vode, to je komercijal, ali je mnogo bitnije da imate resurs koji će ceo ovaj kraj da drži, znači resurs stabilne i kvalitetne vode za piće, jer je to osnova svega. Flaširanje je, da kažem, već da, neki da. Drugi segment. Dakle, da zaključimo, generacije koje dolaze neće imati problem kad je u pitanju izdašnost naših izvora i izdašnost, odnosno kapacitet podzemnih voda. Ako se nastavi ovakvim gazdovanjem, očuvanjem i zahvatanjem, ne bi trebalo da ima u budućnosti sem ako se ne desi stvarno neke potpuno nepredviđene stvari u klimatskim promenama, ali ono što mi imamo, što smo radili, proučavali, ti trendovi koji se dešavaju, neće biti problema sa vodosnabdevanjem. Nažalost, u jednom delu iz Srbije i regiona će biti dosta problema i to treba sada izučavati i preduprediti zbog budućnosti. Da li ste spremni za jedno škakljivo pitanje? Ajde, ako mislim da znam šta ćete me pitati, pa ću vam odgovoriti. Pomenuli ste da je to pravo bogatstvo podzemne vode. Šta ako ga ugrozimo raznim rudarenjem? To me svi pitaju. Vidite, to su dve grane privrede. Ja sam uvek mora da se apostrofira da voda, podzemna voda mora da se čuva i od toga ne sme da se odustane kao ja koji sam iz te struke. Ja nisam neko ko će da donosi odluke, nažalost, i ne mogu, ali je moje primarna stvar je sve što treba da se radi, a ima nekog doticaja sa podzemnom vodom, mora dobro da se razmisli i ništa ne treba da se ulazi ako ćemo da ulazimo taj resurs. Neću da, naravno, da vas provociram da se odlučujete, izjašnjavate da li ovako ili onako, ali stručno, opasnost preti? Uvek ima opasnosti, naravno. To je neminovno i to mora da se predupredi. Tu ne može, mislim, i onaj koji je i protiv i za, svi su svesni da tu opasnost postoji. I u tom smislu treba razmišljati o budućnosti, tako da je to moj stav. Još jedno pitanje, novinarski škakljivo. Ja sam malo pre to pomenuo. Ja sam rođeni Piroćanac, odrastao sam na Nišavi. Mi Nišavu više nemamo. Ako biste kao učen čovek, kao profesionalac, živeli godinu, dve ili tri u Pirotu, da li bi vam zasmetalo to da voda, hladna voda sa Zavojskog jezera prolazi nama kroz centar grada? To ne znam što, to nisam razmišljao o tome. Ne. Ne znam, stvarno, u tome bi morao malo da razmislim. U kom smislu, možda malo stručno, zar nije moglo da se pronađe drugačiji način da se, sad sugeriram, nemojte prihvatiti, uzimajte samo kao moje pitanje, postoji način da zaobiđe Pirot? Gubljeni su životi, samo da vam kažem, u toj bujici koja je dvoje, troje dece izgubilo živote. To vas niko u Pirotu neće pitati, ali ja kao lokal patriota moram. Mislim da vrlo je teško pričati o nekim stvarima koje su se već odvele. Da idemo u prošlost, šta bi bilo... Da, ali stav vaš? Ne znam, nisam ni znao o tom podatku, ali... Jesam vas iznenadio? Jeste.
Mislim, nisam razmišljao, ne bavim se tim. Ne, ja sam se iznenadio da se to događa ili sam se iznenadio pitanje? Pa da, nisam znao da se to događa, mislim, tako da, ovaj, pitanje ko pitanje na mestu, mislim, to svakako. Ali sada ne znam da li je izvodljivo išto učiniti više po tom ne, pitanju. Ne, više ne, gotovo. Tako da je, tako da pričati nešto šta bi bilo kad bi bilo, vidite. A šta je, a šta bi bilo da kad je bilo? Eto, ne znam. Ja onome što nisam radio, o tome i ne komentarišem, tako da. Oprezni ste, mnogo vam hvala. Pa. I želim vam svako dobro. Hvala. Nadam se da vam je lepo ovde u Pirotu. Jeste, zato mi i radimo i često dolazimo ovde. Da, baš mi je drago. Sve hvala. Najbolje vam želim. Hvala.